Stvarno se može naći svakakvih stvari za kućanstvo, nekakve sitnice što se tiče uređenja interijera. Stvarno ono, odlično je to, sviđa mi se zato što je šareno, može se naći odličnih poklona. Prodavačice su jako uslužne, ljubazne. Evo, kupio sam lanac. E, to mi je najbolje. Složio sam se za novčanik. A najčešće kupujem kocke za potpalu, vreće za smeće i Destelo je najbolji od toga svega za čišćenje. Prostor je super lijep, svega ima. Da, već je izbor, sve robe. I od igračaka, i od keramike, i od plastike.